lele, baš ćete u nesvest koliko su sočna i ukusna. Ovo su terijaki krilca. Idemo na pripremu. U Lidlu je trenutno nedelja ukusa Japana, tako da imamo sve sastojke na jednom mestu. Krećemo sa svežim pilećim krilcima, isečemo ih na pola i prebacimo u veću posudu. Od začina nam treba slatka paprika, beli luk u granulama, mleveni biber, zatim so i prašak za pecivo. Zalijemo uljem i za ekstra ukus koristimo prelepi soja sos. Sada sve lepo promešamo i obložimo svako krilce. Idu direkt na pleh i u rernu na 55 minuta. Pečena su i prelepa su. Sada ćemo da ih oplemenimo aromatičnim i ukusnim terijaki sosom sa belim lukom. Jednostavno ga prespemo u veću posudu i ubacimo naša krilca. Lepo promešamo, obložimo i za kraj dodamo malo susama. Još jednom promešamo i sjedinimo sve. Sada serviramo uz pavlaka sos i dodamo malo mladog luka. Nerealno su mekana, sočna i ukusna.